Pomoz Bog i dobroveče, dragi gledaoci narode Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je narodna poslanica, potpredsednik izvršnog odbora Nove demokratske stranke Srbije, inače živi u Nišu, Slađana Miletić. Pomoz Bog, gospođo Miletić. Bog nam pomogao svima. Dobroveče vama i vašim gledalcima Srbin Info kanala. Ja sam rekao iz Niša, ne zato što sam južnjak, pa volim da to akcentujem, nego mi je jako bitno to što se danas desilo u Nišu, a to je da je ipak opozicija neki dogovor napravila naspram SPS-a i SNS-a. Jel možete da nam konkretno kažete kako vrsti dogovora to i ko je sve učestvovao od opozicije u Nišu u tom dogovoru, ako možda nije učestvovao, a mogo je? Ja sam prvo jako ponosna što sam iz Niša i moje političko angažovanje pre svega je motivisano time što sam iz južnog kraja i mislim da zaista treba neko ko će sa juga da predstavlja svoj narod i da se bori za svoj narod. Isto mi je tako jako bitno da se izborimo iz ove izbore koje nam predstoje, jer smatram i verujem da u Nišu možemo da ostvarimo pobedu. Opozicione strukture u Nišu su se zaista potrudile da krenu u jednu ozbiljnu kampanju, u jednu ozbiljnu borbu protiv ove vlasti i na kraju smo se i dogovorili da je jako važno da pošaljemo neku poruku našim građanima, a ta poruka je da ne želimo saradnju sa SNS-om i da ćemo se svakako boriti da ih skinemo sa vlasti. Tom sastanku su prisustvovale skoro sve opozicione formacije u Nišu. Bilo je tu iz svih stranaka koje pripadaju bloku Srbije protiv nasilja, bio je Novi DSS, bile su udruženja građana, bila je Narodna stranka, bilo je, ja mislim da je skoro pa svi koji su bili pozvani su došli. Doktor Milić nije došao, on je se javno izjasnio da je za potpisivanje tog sporazuma, a zaista njegov nedolazak ne mogu da kažem zbog čega nije došao, verovatno je bio zauzet nečim. A ova grupacija oko mi, pošto oni u Beogradu neće ni sa kim, da li kakav je njihov stav? Oni nisu bili na sastanku. Oni nisu bili na sastanku i ja zaista nisam ni bila sigurna da ta grupacija u Nišu postoji, nisu se javno izjašnjavali. Kasnije sam saznala preko medija da nisu bili pozvani, da oni postoje i u Nišu i žao mi je što nisu dobili poziv, smatram da svi treba da dobiju poziv, pa bismo onda videli da bi i svojim dolaskom ispoštovali nas i naš sastanak. E sad, evo, znači opozicija je jedinstvena da nema saradnje sa vladajućim režimom nakon ovih izbora. Sad, kad su u Nišu izbori i da li će uopšte biti održani, da li imate isti problem kao mi u Beogradu, da sa strane dolaze ljude, evo na mom izbornom mestu su ljudi iz Kovina glasali, njih 30-ak. Znate kako, ista nam je vlast, isti su nam uslovi. Isti su oni koji nam prave uslove kakve oni žele i za sebe pre svega, tako da imamo istu muku. Mi smo potpisali nesaradnju sa SNS-om i pre izbora i nakon izbora i ne samo pojedinačno nego i čitave grupacije. Ukoliko izađemo s nekom grupacijom na izbore, se obavezale da neće ući u saradnju sa političkim partijama koje već 12 godina su na vlasti u Nišu. Što se tiče izbornih uslova, zaista je problem svuda isti. Mi imamo saznanja da se uveliko prebivališta menjaju, da se mnogi iz okolnih mesta, opština prijavljuju na boravištu u Nišu. Po tom pitanju je Novi DSS zajedno sa svojim strateškim partnerom koalicijom Niš moj grad preduzela i određene radnje, međutim nismo još uvek dobili odgovore na naše pitanja, a mi smo tražili da nam dostave
brojno stanje novoprijavljenih od decembra 2022. do decembra 2023. Također do 8. marta ove godine koliko je broj novoprijavljenih i iz kojih opština oni dolaze. Oni su nam se obavestili da imaju rok od 40 dana, evo taj rok je pri kraju, mi za sada nismo još dobili nikakve informacije, bojim se da oni verovatno razmišljaju u kakvom će formatu nas informisati i šta ćemo dobiti i da li ćemo dobiti relevantne informacije onakve kakve jesu. Mi zaista pretražujemo i trudimo se da ustanovimo da li je to zaista tako i da predočimo sve nedostatke koje se dešavaju, a dešavaju se razne situacije gde imate kuću koja je nezavršena i na njoj prijavljeno 72 birača, gde imate puno ulica sa nultim brojem koje po zakonu i nikada nije postojala ni jedna ulica sa nultim brojem na kojima su prijavljeni birači. Svim mogućim institucijama se javljamo za određene informacije, očekujemo odgovore i od toga i zavisi naša odluka da li ćemo na izbore, šta ćemo, i ja se nadam da će bar malo razuma biti u vladajućoj stranci da smanje političke tenzije i da nam obezbede bar minimalne uslove da se na tako smešan način ne dolazi do njihove pobede, jer zaista smatram da nije u redu i nije demokratski da se ljudi ne izjasne. Nije nama problem da pobede i oni ako zaista ulivaju poverenje građana. Problem je što je tim njihovim postupkom manipulacija naroda, što se ne poštuje volja naroda, a nama je to prevashodno najbitnije. E sad, a kad bi trebali ti izbori da budu? Zakonski rokovi za održavanje naših izbora su prvi termin koji bi trebalo da bude je 9. jun, zadnji termin je 1. septembar. Mi smo u kampanji uveliko, mi radimo kao da će biti sutra. Odgovaralo bi da svi lokalni izbori budu u istom terminu. To je nešto što je trebalo da bude tako, da nije ovih veštačkih izbora i veštačko napravljenih uslova izbora. Kada će biti, o tome ne možemo ni da razmišljamo, jer to, znate, ne zavisi samo od nas, to zavisi pre svega od vladajuće stranke ili, rekla bih preciznije, od samovolje jednog čoveka. Tako da očekujemo ih, mi smo spremni i za 2. juni ukoliko to bude raspisano. A kada će biti, bit ćete obavešteni. Ja se zaista nadam da će nam biti manji problem termin nego li rezultat izbora i uslovi pod kojim izlazimo. Rekli ste i na početku da ima šanse opozicije da pobedi SNS. Sad kad bi bili izbori da pretpostavimo, koliko lista bi opozicionih izašli i gde je tu novi DSS i POKS, pretpostavljam, je koalicija nadam se i dalje postoji. Mi gajimo koaliciju Nada, to je naša zdrava koalicija, ali nismo uslovljeni da i na lokalu moramo biti zajedno. Ja se nadam da ćemo biti zajedno, nema razloga da ne budemo. Za sada politička opoziciona scena je u dve kolone podeljena. Jedna je desničarsko-građanska opcija, tu je DSS kao lider te desničarske strane i sa druge strane je Srbija protiv nasilja. Skoro je dr. Milić najavio izlazak na izbore sa svojom grupom građana, a novi DSS smatra da trebamo da se udružimo što je moguće više, ne trebamo da izgubimo ni jedan procenat, pričam za neke stranke koje možda ne bi prešle cenzus, tako da smo mi, evo ekskluzivno ću izjaviti za vaš kanal, večeras doneli odluku da napravimo jednu širu koaliciju, koalicija će biti Ujedinjeni naša Nada za Niš, i tu će moći da nam se pored strateških partnera Niš moj grad, koji je već počeo rad sa nama, da se priključe sva moguća udruženja, pokreti,
čak i stranke koje gaje naše ideje i koje nas podržavaju u ovome što radimo. Interesovanje je zaista veliko, iz tog razloga smo mi već i krenuli u formiranje te koalicije, iako još uvijek izbori nisu raspisani. Tako da za sada, kažem vam, imamo ta dva jaka bloka za koja sam sigurna da će izaći na izbore. Da li će biti nekih drugih manjih formacija, to ćemo vidjeti. Ja bih zaista volila da bude što manji broj lista, da se svi glasači i svi procenti skupe na jednom mestu, kako ne bi bilo rasipanja procenta. I za kraj, jel možete da kažete koji je najveći problem u Nišu? Koji bi i opozicija mogla da nametne? Šta je to što najviše građane Niša tište? Znate kako, problemi, što se tiče građana Niša, problema ima puno. Mi smo nekako u zemlji Srbiji sa vlašću koja vrlo malo brine o našem gradu i mislim da mogu da sprovode sve ono što zamisle i građani zaista se trude da oni više ne budu na vlasti. Što se tiče izbora, imamo potpuno iste probleme kao u Beogradu i mi ćemo se truditi i trudimo se i nadamo se da će nam pomoći situacija u Beogradu da dođemo do kakvih takvih poštenih i demokratskih izbora. Ja nisam sigurna šta ste hteli da me pitate o kojim teškoćama konkretno. Mislim sam da li imate neki specifičan problem kao što Bor ima sa zagađenjem vazduha, kao što imaju Loznice sa Gornjim Nedeljicama ili nešto drugo, kao što Zrenjanin. Ima pitanje da li ima neki problem koji će preokupirati ljude u tokom izborne kampanje, a da je samo niški ili za vaš kraj? Problemi su, kažem, na svim nivoima. Grad Niš je devastiran, pogotovo u zadnju deceniju je grad koji nema mnogo šanse da preživi i da mu građanstvo ostane u gradu, jer smo zaista sa svim mogućim što nas je snašlo naše probleme zaokružili i time da se skoro pa da ništa ne ulaže u grad. Ono što je naš najveći problem, jer ja zaista svakodnevno razgovaram sa građanima, meni je to jako bitno, jer ja sam neko ko predstavlja svoje građane i u parlamentu i tu priču ću pokušati da izguram na što višem nivou, da me što više čuju. Ono što naši građani osjećaju najviše i što je najbolnije za njih, osjećaju se kao građani drugog reda. To možda zvuči morbidno, možda vama neverovatno, ali zaista sam kod većine njih čula da je skoro pa neverovatno da kada se država zadužuje, ona zadužuje svakog građanina ponaosob po glavi stanovnika. A kada se ulaže u infrastrukturu, kada se ulaže u ljude, onda Niša i jugoistoka nema ni na mapi. Poslednji primjer je Expo Beograd, gde su obrazložili sve svoje planove, gde će šta graditi. Veliki teret će građani snositi, velike kredite ćemo podići, a da se u Nišu skoro pa ništa neće desiti. Ja sam imala nekoliko inicijativa, jer kažem vam, ja želim da čujem šta građane muči. Jedna od tih inicijativa, zamislite, u 21. veku, da posle svake kišnice ljudi nedaleko od centra grada plivaju u fekalijama i donje prostorije im se pune vodom i fekalnim masama. Da posle svake kišnice ljudi kofama iz svojih kuća iznose vodu. To vam je skoro pa u samom centru Niša. Prosto je nezamislivo da u jednom tako velikom gradu, koji je drugi grad u Srbiji, ne računajući Beograd, nemamo osnovne uslove za život. A da ne pričamo o zagađenju vazduha, jer nam je deponija Visinska zona odmah iznad grada, da ne pričamo o mnogo toga, ja zaista i Novi DSS iz Niša se potrudio da napravi program, da napravi prioritete,
šta je to neophodno građanima Niša kako bi morali da dobiju najosnovnije uslove za život. Ne tražimo mi sada nikakve privilegije, ali bar one osnovne stvari koje su nam neophodne da preživimo. Tako da problemi su veliki, ne sumnjam ja da je građanstvo zadovoljno ovim u situaciji u kojoj se nalazi. Nama je tu olakšan posao jer je lakše raditi sa ljudima koji su nezadovoljni i koji hoće promene, prave promene u Nišu kako bi mogli da se osete ljudima pre svega. Hvala vam, Slađano, što ste dali prvi put izjavu za Srbin Info i nadam se da će tokom predizborne kampanje imati mogućnosti naši gledaoci da vas češće čuju. Hvala puno vama što ste me pozvali. Rado ću se odazvati svakom vašem pozivu. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.